Danas farbamo klupicu, kad kažem mi, mislim na Mimu, ja ću da ga nadgledam da ne pogreši nešto. Neko i to mora da radi. Dok sam ja bila da kupim razređivač, pošto nam je nestao, bratić farba li farba. Kakva besplatna radna snaga. Takvu najviše volim, besplatnu. Mnogo jaka priča, mnogo jaka klupica, znači... Mnogo jak čovek. Najjači čovek. Sve je sam uradio, ja sam samo vršila nadzor. Ali to neki mora da radi. Mnogo jaki eksterijeri enterijera, mnogo jake klupice. Lajkujte za sledeći deo. Ako me sunce ne utepa ovaj dan. Sunčam se, zato sam obukla ovu sileđiku. Dok sam ja bila Leskovac i izvršavala neke rabote, pošto sam ja velika organizatorka i neradnica, samo organizujem, ne radim ništa, Mimica i Dekica su započeli platformu i mogu da vam kažem da stvarno dobro izgleda i kao što sam rekla, ovo će bude najjače izletište ikada, ali moram ga prvo završimo do kraja, malo nam fali.